zakačen za stomak, ne, nije, umoć. Dva soma! Dva soma, jedan drugi, jedan, gledajte ovo ljudi, gledajte ovo! Dva soma! Evo ga, evo ga, tu je som. Tu je som ljudi. Ovo je dobra riba. Zavrni još malo, izvući će ti sve. Som ljudi, to na veliku, ne? To je mini na veliku. E daj, ovdje ti sve. To bude nizmodo, ti njega moram sverati. Piči tamo, danas. Pa ovo je ozbiljno, ozbiljno. Znači, Damzi ima veliku ribu na štapu, ajde da vidimo šta je u pitanju, ljudi. Ovo je ozbiljna riba. Ajde da ga vidimo, joj. Spustit ćemo se na druge stepenice tamo. Je li stao tu, jest? Tu je negdje. U vodom meni već daleko. E to je dobar drill, možda još čak i malo se zategne, ali čak ni ne mora. Ne smije više zbog naša. Ovo je ozbiljno. Ovo će biti borba. Znači Damzi fish. Ovo će biti borba, ovo ima 30-40, u druži. Damzi fishing u akciji. Ne smiješ rukom da ga... Mašinica 2500, ćemo polako se spuštamo tamo. Mašinica je 2500. 3000 je mašinica, pardon. Koji je štap? 10-40 Šimano Sijena. Ajmo tapkamo brzinski, ko nije zaplatio, nek zaprati. Ko nije zaplatio, nek zaplati. Možeš. Samo navikaj mašincu dobro. Kad povuče on kontrolu, mora da ide. I zaplatite obavezno Damzi Fishing, evo ga ovdje, bori se sa ogromnim somom. Još je on u dubini, velikoj. Da, još je jako daleko. Bori se sa somom. Pušta. Čuli ste ljudi. Parli vous français? Da vidimo gdje je terio. Parim za početak. Čekaj da stavimo ovdje. A oni drugi štapovi? Ja imam najlona. O, ugro. Ti stavio... U, enoga. Ajoj, druže! Zakačen za stomak, ne, nije, umoć. Dva soma! Dva soma, jedan drugi, jedan, gledajte ovo ljudi! Gledajte ovo! Dva soma! Joj! Jedan progut od drugog ljudi! Šta je ovo? Jel realno ovo? Jesi vidio? Ovo, brate! Ovo! Jedan drugog je ovo! Ali vidi ovaj koliki je, brat! E sad, nemoj da čitav, najlo ti dodiriva beton, nemoj da dodiriva beton. Digni gore. Ne mogu da verujem. Ne. Ne mogu da verujem šta se ovo desilo. Ti držiš kurs, ne daj. Ti otpušteš kurs. Joj! Znači, jedan som je drugog i jeo. Ona je imao 50 kila što ga je jeo. Ovo je najveća mašinica na sve. Ona je imao 50 kila što ga je jeo. Ja gledam, kao da je na pola zakačen, ono dva soma. On je njemu glavu uzeo već. Da. Pa, on je meni proguto sa sve mojim mamcem i sa sve tim somom. Neverovatna situacija, ljudi. Znači, dva soma su odjednom bila tu, sad je ostao jedan. Zato smo mislili da je ogroman.
Da, ono je bio, ovaj je velik. Ovaj je velik poprilično, ali ono je bio ne sam... Ne mogu da ga izvučem, izvukao sam. Bio sam 50 plus, onako nije mogao pliva lepo, znaš. Znam. Zato si lakše izvukao. Ono je bio som... 100 kila somova ono, ono je bio som 50 plus kila, ljudi. Ja ne mogu da verujem. Ajde da vidimo ovog. Pretpostavljam da je manji. Ali i ovaj je ozbiljno lep. Iznad 30 jeste. Znači, neverovatna situacija, ljudi. Daj ga gore samo. Ajde da ga vidimo. On se jadnik ovaj ovde borio se i sa tobom i sa onim drugim tamo. Da. A ja sam znači, se isto vreme vratio. Znači, ovo je neverovatno. I izvući ćemo ga lagano. Evo ga. Evo ga. Ali pogledajmo otiske, kako ga je onaj jeo. Otiske sve ima. Ništa, ajde, ovaj se polako zamrlo. Daj ga gore, daj zraka. Ovaj je 20 kila. Ima, kako ga je uzeo onaj drugi, ima sve tragove. Sad, kod koga pederuša? Molim te, uzmi moju pederušu. Ajde. Molim te, uzmi moju pederušu. Ja, treba nam pederuša da upalim na drugom telefonu, bolje će snimci biti mnogo. Jaško sa vama jeste, Jaško je sa nama, znači ovo je som... Ne, daj vamo! Ovo je som kog je napao drugi som veći. Gledaj sad kad ga napadne opet, to je bilo vora baš ovako. Ja ne mogu verujem šta se nama desilo. Ljudi, jel se ovo nekad desilo? Ne, nisam ja nikad vidio. Hoću ja jedan štapran dubik. Goran Đuki se je pozdravio, Jaško. Da ti otkrenem, ako te ne mrzite snimaš. Svojim drugim telefonom, jer mnogo loš snimaš. Znači, neverovatno, som je, Damzi je upecao soma, a tog soma je napao drugi som, držao ga u ustima, bukvalno som 50 plus, čim je ovaj 20 kila, taj som je 50 plus sigurno, što ga je napao. Damzi, znaš koliko te ljudi gleda? Koliko? 600. Pozdrav svima, op. Ajmo tapkamo ljudi jako, ajmo do 100.000 tapkanja lagano. Da, tačno pol vidi kako ga je po glavi. On je njemu progu po glavu, Dunave. Progu tu mu glavu do pola, to... Da. Pa som, to je to što ja njemu kajem. Som 50 plus. Ja uhvatim smuđa, vučem smuđa, dođe som i pojedi. Ja pa da. Znači, som 50 plus je pokušao da pojede ovog od 20 kila. Mora sačuvamo taj smuđa. Ljudi, ovaj, Jasko, htio sam nešto da te pitam, bi ti usvojio mene? Ja ću samo da pecam ništa i... Ješ ću šta upecam i to je to. Evo ima kuća kad god hoćete. Pozdravite Goran Đukić. Znaš veliki pozdrav. Goj Đukić nešto mi poznato mi nešto. Ja, da li mi je tu mašinica da skinem na brzinu bradu da se potkam s brkovima i somom? Ej ti sad dole, uspusti malo više idi na stepe. Znači ludilo ljudi, ovo nisam vidio. Ovo sam vidio jedino na ovom snimku na YouTube-u što je Goran Panić i ekipa imali. Ali uživo, ovo nisam ni sanjao ću vidjeti. Neka neko šeruje, molim vas, Čika Bradi. Samo Čika Brada je upisan, koga prati. Znate svi ko je. Gorane. Ti treba pomoć, Damzi. Evo večere, aha. Mister Žbla. Hvala care. Znači, upecali smo soma, kog je, tačnije Damzi je upecao soma, kog je napao drugi som i izvukli smo ih oba, bili u jednom trenutku na površinu. Ovo je som 20-ak, a ovaj... Njega je uzeo som od 50-ak kila. Napao ga je. U, evo tamo. Šta? Na površini znaš kolika somina, sad sam je vidio. Ozbiljno? Da. Evo onda bacio se, jeste. Da neće napasti ovog tvog? Neće, da ne krati, da rekao. Privući će ga. Damzi, verujemo u tebe. Svi smo uz tebe svim srcem. Ovako.
Znači, somina ogromna, sad ćete vidjeti tragove, tragove na njegovoj glavi kako ga je napao drugi som, dosta veći od njega. Sad ćemo ga približimo površini da vidite. Evo ga. Znači, pogledajte mu tragove na glavi kako ga je napao drugi som, ogroman drugi som. Strla. Opa. Znači, nevjerovatno. Ovo nam je mamac za većeg soma. Čisto, znate, ovo ćemo sada da kačimo na udicu i da čekamo većeg soma. Izgleda da to radi ovdje. Gledajte, kolike su mu one... Pogledajte ovo. On je njega progutao do pola. Do pola ga je progutao. Donja. Imam ga! To, pazi, sam upecan si, pazi. Znači, otkačio se i evo ga. Pogledajte mu vi tragove zuba od drugog soma. Pogledajte vi ovo. Pogledaj ovo. Tragovi od drugog soma sve. 20 kila mora imati. Jeste snimili ovo kako mi je pobjegao? 20 soma, 20 kila mora imati ovaj som. Ali, znači, opet ponavljam, ovog soma je napao drugi som, dosta veći od njega, od 50 kilo. Svaka čast, majstore. Damzi, jak si, damzi. Balkanizer, hvala care. Ajmo jedno šeširče za damzije da mu stoji na glavi, ovako da uzmemo screenshot. Moramo to odraditi. Šeširče i brkovi idu u šeširče, tako? Eto, ajmo sad screenshot. Screenshot, brzo. Aj, snimaj puštenje samo pa da ga... Jel ga vraćamo ili ga pečemo? Meni je svejedno, on je fantastičan u filetima. Kad se filetira, kako god hoćeš, da mi si. Ti jedeš s tomu? Ne, ja ne. U pederuši, najmanja ta pregrada, tačnije prva, druga po redu, tu ima metar. U krugli, ne možda... Ajde. Evo. Spuši samo, molim te, hvala. Evo ovdje, ja ovdje gore pušta, ajde, ovo, nema evo ga. Ajde, vadimo još jedno. Svinči. Ima. Opa. Koliko ima? Metar 22. Tako? Metar 24. Metar 24. To je. Tu, 20 kila. Jel' kod tebe moj telefon? Da. Ćeš ga uslikaš? Ne, da, pa fotkan sam, nego samo da mi snimiš vraćanje. Ajde, samo moraš da otvoriš. A utresu ti se ruki, brate, verujem. No, nemoguće. Da je brutalno. Prvi som, brate. Jel' ćeš 0.6 da bude? Može. Uspravno. Može. Ja. Neću meren kilažu, brate. Ali ima 15-20 kila, sigurno. Tako, da. Svaka čast, majstore. Dam zi aksi. Pa i samo te ne ščepa, sad veći sam. Da. Znači, pogledajte tragovi zuba većeg soma na ovom somu. Daj da vidimo to još jednom. Znači, ovo su tragovi zuba većeg soma koji je napao ovog soma u izvlačenju. Znači, imamo sve snimljeno, skinut ćemo dok ga je Damzi izvlačio, drugi som je napao ovog. Neverovatna situacija. Ko nije zapratio brzinski, nek zaprati na crveno ovdje pored imena. Pun stomak. Pun stomak, da. Pored imena stisnite na follow brzinski da ne propustite naredne live-ove i naredne dešavanja. Pecamo ovdje u narednih par dana, nemojte to propustiti nikako. Vidimo se mališa, sad kad ga ščepa drugi, gledaj sad. Oh, ajmo! Svaka čast, majstor. I to mi pobjegao i uhvatio sam ga opet. Svaka čast, dobra. Majstore, idemo. Nema veze, hoću da imam njegovu slinu na ruci. Dobre, idemo. Zbog toga smo došli u Belgiju čak. Znači, bila su dva soma na štapu, ljudi, neverovatne situacije. Idemo, mogli smo da izvod, da je zakačio si drugi, da je trokraka bila, zakačio bi si drugi skroz. Bila...
Izvuko bih lakše kad je dva tako. Dobro, da, ne mogu da plivaju. Da. Plivaju jedan u drugog, znaš. Da. Idemo da nastavimo da pecamo ljudi, znači prvi som je pao jedan smuđ, sad je prvi som pao, bukvalno koliko pecamo, ni sat vremena ne pecamo, vrhunska akcija, znači na ovog soma je došao drugi som. Šta kažeš Damzi? Svi da zapratite Damzi Fishing, on se borio sa ovom ribom. Znači Damzi Fishing profil je u pitanju. Hoće li živ biti? Biće živ sigurno.